Gledate specijalno izdanje emisije Moja dedovina. Dolazimo na planinu Besna Kobila kod Vranja. U ovakvim brdima i napuštenim selima na jugu Srbije stari i nemoćni često ostaju sami. Često su čitave porodice na rubu opstanka, ostavljeni i bez podrške. Međutim, srećom i dalje postoje ljudi kakva je Tamara Misirlić, 20-godišnjakinja, bivša karatistkinja, koja ima jednu od najjačih humanitarnih organizacija u Srbiji. Kako je jedna devojka sa 16 godina počela da brine o onima kojima je pomoć najpotrebnija, odakle joj ta snaga, niko ne zna. Za 3,5 godine mnogo projekata spašenih porodica, čak i sazidanih kuća. Pomogli smo preko 170 porodica, renovirali smo preko 40 kuća, slali ljude na lečenje, obezbeđivali ljudima nameštaj i belu tehniku, zavisi šta je kome bilo potrebno. Zaista, skoro svaki dan sam na terenu i svaki dan je rada. Najbitnija stvar u svemu tome jeste što ja te ljude ne zaboravljam. Imam zaista neki poseban odnos sa njima. Ja znam da oni mene gledaju pre svega kao neko ko će im uvek pomoći ako sam naravno u mogućnosti i kao prijatelja. I to mi je na samom početku bio najveći cilj. To je bilo pre 2,5 godine, kad je ona bila drugi srednje. Sećam se da su joj tada odobrili prvu stipendiju i ona je sve te pare odnela jednoj maloj devojčici Anđeli. I kupila joj namirnice, garderobu, sve što je falilo. I tako jedna porodica, druga. To je krenulo prvo od sitnih stvari. Garderoba, hrana. Posle je krenula da deli na društvenim mrežama. Javili su se ljudi širom sveta. Imali su poverenje u nju. Sećam se jedne akcije, tad sam bila 3. godina srednje škole, 16-17 godina i posetila sam jednog deku koji je živo u porušenoj kući. Skroz porušena kuća, bukvalno je gledao u nebo i sobe. I kada sam ja to videla, odmah smo pokrenuli akciju i posle nedelju dana mi smo njemu krenuli da radimo kuću iz temelja, da gradimo kuću. Ja naravno za to nisam imala novca, ali zbog ljubavi koju sam osjećala prema svom deki, eto, mene je nešto teralo da ja krenem da njemu gradim kuću, a imali smo eto negde oko 1.000 evra. I imala sam veliku želju da se to završi. Onda sam smišljala razne akcije u školi, čak sam i pravila kolače, prodavala u centru grada i na kraju se javila jedna žena koja i dan danas prati moj rad na razne načine, mi daje podršku i ona nam je pomogla, te smo tom deki završili kuću. I sada on živi srećno, dobro je, ima struju, ima vodu, ja ga obilazim, baš sjajna priča. Tamara je svoj humanitarni rad započela sa ocem, koji je pripadnik žandarmerije. Drugi član tima bila je majka. Svaku akciju s početka podržali su oni, a baka, koja je živela teškim životom, je njen najveći obožavalac. Tako je nastala ova fondacija. Sve smo radili, ja i supruga smo radili sve. Radili smo i fasad, i stiropor, i krečenje, i gletovanje. I sve smo radili. Meljane stolarije sve. Sve sam ja dala snage da ona to izdrži, sve podrške. I što nije mogla, ja kažem da može i to sve bude dobro. Nije mi teško. Ja volim da radim to, nije mi teško. Isto kao ovdje. Isto. Ako treba da idem u 8, ja idem u 6. Ja u zadnjem u 6 idem. Nije mi teško. Volim taj posao da radim i tako. Kako se niza uspeh za uspehom, tako se u rad organizacije uključivalo sve više ljudi, dobrovoljaca, spremnih da pomognu ugroženima i siromašnima. Mi smo stvarno svi jako vezani, svi smo tu jedni za druge i to je stvarno uvek bilo tako, život bi dali jedni za druge. Nažalost, Tamara i porodica njeno detinjstvo pamte po teškoj muci i nepravdi. Ja sam rođena sa polidaktilijom, to je veći broj prstiju od uobičajenog. Imala sam po 6 prstiju i na nogama i na rukama. Nije bilo jednostavno iz razloga što sam eto bila drugačija od ostalih. Deca naravno to nisu prihvatila
kako bi trebalo da prihvate. Doživljavala je ona i u školi od vršnjaka, doživljavala je i na treningu, jer se mi bavimo takvim sportom, treniramo bosi, to je karate. Ona je imala 6 prsta i to se vidi naravno kad odemo na takmičenje, kad smo u sali. I to deca kao deca naravno svako vidi i ismeva, proziva. I bilo je teško. Kad smo išli po svim tim turnirima, čak i sudije i odrasli ljudi, umjesto da gledaju moje veštine i ono što ja radim, prosto ja sam tada vidjela kao malena devojčica da oni gledaju moje prste i nikako nije bilo svejedno. Svi su imali ta pitanja kako to, dakle, a zašto imaš po 6 prstiju. Teško. Teško da govorim o to. Sve to što sam doživljavala od strane svojih vršnjaka kad sam bila devojčica, to me je dosta ojačalo. Jer nije bilo zaista nimalo lako boriti se s tim. I kad su u pitanju ti treninzi, ja nikad nisam odustala. Bilo mi je preteško kad sam bila na svim tim takmičenjima i u našoj zemlji i u inostranstvu i boriti se s tim surovim pogledima, s tim pogrdnim imenima koje su mi davali. Bilo je mnogo teško, ali ponosna sam što je to, nije me to sprečilo da se izujem i da pokažem ono što znam na tatamiju. Tamara je operisana tek kada je bila tinejdžerka i od tada ima po 5 prstiju, ali sećanja na detinjstvo nisu laka. Jedan od izlaza za nju i njen duh bila je dedovina. Naravno, meni to sada ne bi teško padalo iz ovog ugla, jer sam dosta zrelija, ali tada kao devojčica koja je imala svega 11-12 godina, mnogo mi je teško padalo i zato sam uvek birala da se sklonim od društva i da eto to svoje vreme slobodno provodim sa bakom i sa dekom. Nažalost, na dedovini ćemo zateći samo baku, jer je Tamarin deka nastradao u Oluji na ovoj surovoj planini. To je bilo pre 2 godine, malo više. Deka je nastradao, bilo je nevreme, ovo je planina, tad je bila kiša jaka. Bio je do prodavnice i onda je pao. Nije imao ko da mu pomogne, već je pao i mrak, zima je bila. I kada je već bilo posle 6 sati, mi smo krenuli da ga tražimo, ali on je sa tog mesta gde je pao krenuo polako kući. Naravno, bio je povređen i nije mogao da stigne, upao je u jamu. I mi smo ga uzeli, tražili, jer to da je on upao bilo je baš duboko. I nikoga nije video. Sutradan kad je svanulo, baka je našla njegovu cipelu pored puta i pogledala je pored i tada ga je našla, ali je bilo kasno. Mi smo za njega stvarno jako bile vezane i to nam je bio mnogo težak moment jer on nije bio bolestan. Bukvalno je samo pao i to je to. Baka čuva ovu dedovinu. Iako ima sazidanu noviju kuću na placu, ona živi u staroj kući koju je gradila sa svojim mužem. Tamara je sazidala na desetine kuća siromašnima proteklih nekoliko godina, ali od dedine tragične smrti kao da nije imala snagu da počne obnovu svoje dedovine. Promenilo se dosta toga. Posle dedine smrti ja sam ovde retko dolazila, bilo mi je teško. Vezale su me sve te uspomene i to mesto pored kuće gde smo boravili, gde smo bili. Sav taj stari nameštaj kuća, zaista teško. Ali kako je vreme prolazilo, jednostavno sam se pomirila s tim i teško je. Deda je Tamari bio veliki uzor u detinjstvu. Ja se njega rado setim i uvek mi je u mislima. Šta god da radim, posvetim njemu. Na ovom imanju su baba i deda koji je bio stolar započeli svoj život u teškom siromaštvu. Mi smo podigli ovde kao podom samo ploču. I u to vreme sam ja ostala trudna. Baš kad je bilo da se treba da radimo, mi nismo mogli da
Zaustavili smo zima da prođe, pa smo sedeli. Moja tjerka se rođena u podrum. U ovaj podrum tu snimam. Ara je bila vlaga, miševi napadaju, on vozi motor, deda ide na posao, pa nosi mi koji džakove tamo ulje. Ostaje tamo i se na puno miševima. Pa ne može da krene, nema gde u podrum, tu špore, tu na prozor je bila čunka, bilo je mnogo daž beda. Skućili su se na vrhu planine Besna Kobila, na domak jezera stvorenog pored rudnika na planini. Decenijema posle njihova unuka sa nama okuplja mobu da najzad obnovi dedovinu. Svi su oduševljeni, bit će tu dosta ljudi i naravno odmah su mi dali podršku, ovi moji majstori s kojima sam uradila mnogo kuća, svi su odmah došli, tu je familija, tu su ljudi sa sela koji me to svi znaju po dobrom, pamte me još kad sam bila mala i eto, bit će to prelepo druženje. Dragi prijatelji, rođaci i ostali gosti, hvala vam od srca što ste danas ovde, što pomažete da se moja dedovina obnovi. Od sveg srca najiskrenije hvala i eto, želim vam svima prijatan ručak. Hvala. Hvala. Čije su ovo lutke? A si igrala ti kad si bila mala? Yes, moje. Jel imaju ime? Jel se sećaš? Ne znam. Kako se zove ove lutke, bako? Ja ne znam, princeze moje. Princeze? Kol te vevericu? E, pogledi. Šta? Žava, ovaj, kornjača. Da? Za dug život. Kornjača za dug život? Da, a ovo je žaba za velike pare. E, to je počuvao. Evo, pogledajte, imamo kolekciju. Ovo je za, zašto, žaba? Žaba je za velike platu, za velike zaradu para. A ovo je za dug život, za bakin stogodišnji život. Ajmo, ajmo. Ima šta? Nema ovde gubljenja vremena više. Nema tu da se mi sad stidimo. Da se iznese sve, da čekaju nas unutra gipsani radovi i čekaju da se rušenje ovog plafona gore dok ovi ljudi rade s polja. Ima posla, kao što vidite, preko glave. Vi koje radite? Ali moramo da ga iznesemo, bako, jer se ruši. Ne može taj kred sve da ga nosite na prozor. A zašto da ga nosite padnuti? Samo ovo sve možda nosite. Baba ne želi da baci krevet koji je kupila sa dedom. Pa jel može da se radi, se krevet pokrije? Može stane, može se. E pa dobro. Ja se uvek kladim da mora da se desi da stari nešto neće da bace. I ovo to je kvota sigurica jenja. Ja ne mogu da vidim federe da spavam. Ovo što ću sad trošiti. Ono samo žice, samo onaj deo. Pa ja to ne mogu, jedna čest ne mogu da spavam. Ja to ne sam rekla. Ovo je mi jak feder, jaki krevet, pa još i stavim sunđer, pa lepo si spavam, ne osjećam ništa. Dođi, gde ti živiš inače tamo gleda? Tu si, ti si komšija? Ti si kao komšija došla na mobu ovdje. Ko je kupio taj krevet? Kupili smo se ga nije. Deda kad je bio tu svi zajednički. Taj krevet ima neko značenje. Nešto da, ja mislim da ima neko značenje. Nešto mi... Kupio. Je li to deda kupio, a? Da. To je verovatno pokojni deda, ali tako, bako? Da. Dobro, šta da radimo takve situacije? Šta ti misliš o tome? Pa tako si to... Uspomene. Pa da bom i od deta i od dedu, pa kako? Neka ga sedi tu. S
Sve razumem emotivno, međutim ne razumem vranjanski dijalekt i to mi otežava rad i komunikaciju. Kažite mi, jeste vi iz komšiluka? Jeste iz komšiluka? A? Jeste iz komšiluka? Jeste, ja tu sam ja. E, kako pamtite, ali pamtite Tamaru kad je bila mala? Olga, pa maletka, pa sa golema, 80. Šta 80? Da, ja. 80 godina? Da. A koliko ima baka Tamari? Imam dva sinova i čerku, tri. Teže nam ide sad komunikacija. A s kim vi živite? E tu, obriši. Opet nisam uspela. A s kim živite? Tu. Tu? U Krivofeju. Da. Kad idem u groblje, Marko, tu ide. I rešili ste da idete u groblje? Dobro. Što, prosto? Stvarno? E, tako. Pa kad? Pa kao umrem. A kaži, jeste vi drugarica sa Tamarinom bakom? On umre čovek brže. Brže on je umreo. On. Ali kad imam sinove, dva i čerka, tri. Pa imam sve i sve. Unuci, pa sinove. Mogu ja poslednji pokušaj? Može? A? Poslednji pokušaj? Može? Kako se zovete? Olga. Uspeo sam. Bravo, dobio sam jedan tačan odgovor. Odlično. Posle ćemo da sedimo ovde, da se družimo. Nije nam uspeo razgovor, nismo najbolje došli do odgovora, ali bar znamo da je ovo baka Olga, Tamarine bake prijateljica. Tako? Kako ti pamtiš ovde vreme koje si provodila ovde na dedovini? Prelepo. I sestra i ja smo često dolazile ovde, naročito kad je deda bio živ. To je bilo zaista nezaboravno. Tu je bila njegova radnja, radili smo sa njim, brali smo jagode, maline, borovnice sa bakom. A šta ste u radnji radili? Čega ste? Deda je bio kovač, pravio nam je sanke, kućice za životinje, razne posude, svašta nešto. Zaista prelepo detinjstvo. Imali smo tu jednu klupicu i uvek bi tu sedeli sa dedom, pričali mu šta imamo od problema, on bi nam davao savete. Prelepo, prelepo detinjstvo. A kakav je on bio temperamentom? Se razlikovao od bake, kakav je on bio, a kakva je bila baka? Baš su se našli, mnogo su se poštovali, mnogo su se voleli. Sve su ovo sami u to vreme svojim rukama pravili i ja verujem da je deda živ, da bi on bio ponosan. Eto što smo se setili da ponovo vratimo sjaj onome što je on sam svojim rukama gradio. Mesto Kriva Feja obeležilo je Tamarino detinjstvo. Tamara je svaki vikend zahtevala da dođe ovde, da bude tu vikendom sa dedu, sa babom. Mnogo je bila vezana za dedu. On nekako kao da oseti da ona stiže. Kad je na pola puta, on već otvara kapiju, čeka je raširenih ruku. Stvarno, evo, sad sam se sve naježila. Ne znam, tako je vukla ceo život nekako na selu, ne znam. Za mene je super Tamara. Nije majka rodila tako dete. To je moj život, to je moja unuka najlepa, najpametna, najposlušna. Babu sluša sve što treba. Babu, za nju živim. Ja sam komšija Dragan, normalno. Pa da te snima, ti ću upao tako. Dobro, ajde, dobro došao. Hvala lepo. Da si mi živa i zdrava. Niki da ti živa. Srećno tebi i unucima. Daj, kad je baka Milevki od komši u crte dva. Hvala ti. Pa mi smo drugari, hvala. Srećno. Ajde, izvolite, ja vas sad. Hvala. Ako smo u okolini Vranja, red je da se proveselimo.
Tamarina čitava familija došla je na ovu mobu baš kao što su joj pomagali da stvori jednu od najjačih humanitarnih fondacija Juga Srbije. Mene su roditelji učili da se ne stidim nikakvog posla i da eto krenem pravim putem, i kada sam ja sve to počela, oni su meni to na primjeru pokazali, zato što su moji roditelji sa mnom nosili sve te stvari, oni su čistili kod tih ljudi, izbacivali sav taj nameštaj. Tata i dan danas radi te građevinske radove, njega nije sramota da ode, iako je radio ugledan posao, iako njega ljudi znaju kao uglednog čoveka, nikad ga nije bilo sramota da obuče radno odelo i da pomogne majstoru. Pa čak i moja mama krečila, farbala, nosila namešta i vozila kombi. Ja sam vozila kombi, traktor, vozila se po prikolicama, kamionima. Dakle, eto, nas porodično nije toga sramota, nama je to ponos i sreća da činimo takve stvari. I zbog toga sam i uspela u svemu tome, zato što kada se ja roditeljima obratim da krenu sa mnom, kakav god posao bio, pa i onaj najgori i najteži, oni krenu. Nikad im to nije bilo teško. Rezultati koje su postigli Misirlići sa svojim saradnicima za nekoliko godina su neverovatni. Meni je svaka porodica posebna na svoj način i, kao što ste rekli, nemamo vremena da ih sve pomenemo, ali eto, pričat ćemo o ljudima koji su meni, da kažem, posebno prirasli za srce. Ovde vidimo sestre Milanov, Anđela i Valentina. To je bilo pre manje od godinu dana i ja mislim da je o njima čula gotovo cela Srbija, jer su devojčice zaista živele mnogo teško. Kada sam ja otišla kod njih, to je bila jedna kuća u šumi, bez igde ikoga. Okolo je bilo samo drveće, devojčice su bile u crnini, u crnoj sobi, nisu pričale ništa, mršave, imale su neki osip po telu, zaista u lošem stanju kao i roditelji. Nije prošlo dve nedelje od toga kako sam ih posetila. Devojčice su iseljene iz te kuće, dobile su novi stan i sve što im je potrebno. Sada im je blizu i škola, i bolnica, i prodavnica, i sve što im je potrebno. Isto je lepo pomenuti priču samohrane majke iz Niša. To je jedna divna porodica Mitrović koja mene mnogo poštuje i mnogo mi je drago, jer me svakodnevno zovu samo da me pitaju kako sam. Njima smo isto renovirali dom. U pitanju je samohrana majka petoro dece i to je priča sa itekako srećnim krajem, zato što je jedan dečak, najmlađi, bio u hraniteljskoj porodici jer oni nisu imali uslova u toj kući. Kada smo mi to sve sredili, kada su deca dobila svoje krevete, sobe, i taj najmlađi član Žarko se vratio i svi su srećni, redovno mi šalju fotografije. Ja kada sam u Nišu, zbog obaveze oko fakulteta, uvek odem do njih i eto, mnogo mi je drago, pre svega zato što se mali Žarko vratio i što, a onda što imaju svi pristojne uslove za život. Imamo i porodicu koju sam skoro posetila. U pitanju je majka sa bolesnim dečakom. Dečak ima 17 godina i kada sam ih ja prvi put obišla, dečak je bio kao biljka. Nisu imali novca za terapije koje su mu bile potrebne. Živeli su u mraku, što im je to dodatno otežavalo, bez struje, bez vode. I ta majka nije imala uslova kako da vodi računa o njemu. I to me mnogo potreslo kada sam mu ja prišla, sećam se, da se pozdravimo, nije mogao ni ruku da mi pruži. Bio je mnogo nemoćan. I šta smo mi tu uradili? Oni su dobili struju, eto da... To mislim da im je najznačajnije, jer kako će čovek danas bez struje, još sa bolesnim detetom. On je dobio svoju novu sobu
I dok smo sve to radili, ja sam obilazila naravno i majstore i njih. Ja sam videla da je dečak sve bolje i bolje. Pričala sam s njim u toku radova kakvu će sobu imati, šta bi želao. Već se opustio, rekao mi je da želi plavu sobu. Ja sam odmah otišla, naručila plavu sobu, stolice, stolove, radni sto, televizor, sve što treba jednom dečaku za normalno detinjstvo. I eto, kada je došao taj dan, kada je on ušao u svoju sobu, kao da sam videla drugo dete. Toliko mu je bilo bolje, toliko je dobio, da kažem, volje za životom, da verujem da mu je sad mnogo, mnogo lakše i njemu i majici. A kažite mi, koliko puta vam se desilo da nekad kad ona dođe sa tom idejom o nekoj akciji, da to ponekad deluje nemoguće da može? Pa, delo je nemoguće, ali se ostvari se to, znaš. A kako? Uz pomoć našu, tako. I Božju. I Božju. Ja, nekad stvarno delo je te njene akcije, nekad kad se, bukvalno se prezidaju cele kuće, ni da, otkuda, ničega. Ničega. A zbog toga tu smo mi, tako mogu. U koliko akcija ste vi učestvovali kao otac? Pa, ja mislim, više od pola akcija. Više od pola akcije? Ja, visoko 80% akcije. I kakav je osjećaj kad se vratite kući, kad završite neki posao? Super. Sa srećem. To nema cenu? Nema cenu. To nema cenu. Ste dobro? Dobro, evo. Dobra. Junačim se. Junačite. Da. Kako nam ovo dete je, Tamara? Lenja mnogo, mnogo ne, lenja. Mnogo lenja. Super, super dobra devojka. Radnik, veliki, domaćica. Znači, nije lenje? Ne. To ne sme niko da kaže. Pogrešno sam znači čuo. Da, pogrešno ste razumeli, ne. A vas dve ste drugarice? Da. Koliko dugo? I drugarice i od malu početka. Nogu, od rođenja pa sve do sve. Onog sveta. Zajedno živimo, da. Malo smo familije, a plus lepo se slažemo i pomažemo jedna drugome. Kome što da fali, tu je obavljeno. Evo, ja neću da kvarim prijateljstvo. Ali pokažite vi ovaj jedan ležaj im unutra, kauč. Neće da baci. Neće novi, hoće stari. Evo, vi odlučite. Ja sam joj rekla, znam, o tome smo pričali. Već ste pričali? To da izbaci. Jel mora da baci? Da izbaci što i novo. To smo sve izbacili, ali što mi je moje, to ne izbacuje. Ma nemoj da zafrkavaš. Pa ne, nego, evo šta kaže. Ajde bre, nemoj, molim te. Neću ni drugarice da izbacim ni sve, ali krevet neću da izbacim. A, to grešiš. To mi je krevet nov. To grešiš. I to mi je uspomena od domaćina i sve. A, dobro, na muža, da. Dobro, to tvoje sada radim i doma. Nije, ajde, nećemo da vršimo toliki pritisak. Ajde, damo vremena, imamo vremena. Zato će uvedim. Da, to sam ja. Samo polako. Za sad nije bačen, važi, sad smo se dogovorili, nema problema. Evo, dete. Šta da kažem ja tebi? Jeste pravile piknik? Jesmo. Stvarno? Da. Znači, me zovete posle ja da dođem. Gde ima to? Da, tu gore. A šta nosite na taj piknik? Pa nosimo ćebe. I nosimo nešto da jedemo i da pijemo. To je na primjer mene. Mene ćebe ne zanima. Ima znači da se jedi i da se pije? Pa da. Jel možete vi da organizujete taj piknik tu gore pa da me pozovete? Može. Zato što i ja sam na selu bio kao dete, ja volim piknik, volim da jedem i da pijem. Meni ćebe nije bitno. Znači to zadržite ćebe. Mišo! Može bez pivo piknik. Dobro, Mišo, bre. Ste sokom i pivo. Pa dobro, Mišo, možemo ti ja da se... Pa ne možemo, Mišo, da propagiramo pivo kao mali. Pa šta si natrpao ovo? Šta si uradio ovo? Pole šta je uradio? Pa šta si uradio, bre? Pa gurno si 50 piva da se hladi. Pa šta je s tobom, Mišo? Pa će popiješ. Ja da popiješ? Da. Pa dobro, Mišo, pa kako sad emitujemo u tele? Pa šta ste snimam? Pa Mišo, ne možemo tako. Evo ti ovo si i nož si poneo. Šta? Ko si ti, dete? Šta je s tobom? Nož mi treba za... Gdje ti se gasio? Evo. Aj, seko se posao. Da. Što si napunio ceo frižider? Si nam rekao da staviš kiselu vodu i sok da piju ljudi? Kiselu vodu, ajmo. Sa nama su tu i članovi Tamarinog tima.
Ovo mi nije jasno kako neće da padne, ali dobro, to nije sad moj problem. Ovako, tu su grede i to je sve uvezano, ja sam sve odozgo proverio. Aha. Tako da to neće sigurno pasti. Dobro. Znači da se mi ne sekiraš, ti kažeš, to je majstorski posao. Tako je, to je posao za majstora. Tako je. I kako se ti osjetiš kad se vratiš tako sa nekog radnog dana? Šta pričaš kući kad dođeš? Pa sam zbunjen ovako, kako ljudi žive i to. Pa kad dođeš iz tako neke sredine, dođeš u civilizaciju malo. Baš žalostno, nemam reći. To ne može da se opiše. Jer meni je djelovalo, da, meni je djelovalo da čitav Tamarin tim, a to znači to si ti, to ste svi vi koji radite, da jednostavno vas najviše boli s jedne strane, ajde da kažem, deca koja odrastaju u lošim uslovima, ali s druge strane sam vidio da dosta i tih zaboravljenih deda i baba, očeva i majke za koje više niko ne pita. Koliko toga ima? Boga mi je, toga ima najviše. Toga u svakom selu sve više i više. Nema omladine. Svi odoše za boljim životom, inostranstvo i tako. A tu sede neki stari sami ljudi bez ičega? To je u svakom selu tako. Šta ćemo, život je to. Da ti se nekad desilo da jednostavno zaplačeš da moraš se skloniš negdje da kad vidiš neku situaciju? Pogotovo kad su tako malo, kad su puno deci, onako kad vidiš kad oni spavaju svi onako u jednoj sobi. Kad nemaš gde, ne znam, to stvarno, dok neko ne doživi, ne može da vidi to. Džaba i slike, džaba svega dok nisi tu. Kad uđeš onako i kad pogledaš, to ti je baš, nemam reči. Meni mnogo drag čovek jeste ratni veteran sa Košara. U pitanju je Saša, on je 99. godine časno branio našu zemlju i svi znamo da retko ko se vratio sa te bitke na Košarima. I kada sam ja otišla kod njega, on je toliko divan i skroman čovek, isto živi na planini. Naravno, kao i svaki čovek koji je učesnik rata, ima posledice, tako da nije sposoban za rad i živeo je gotovo u porušenoj kući od blata. Nije imao ništa od socijalne pomoći, nekih 10.000 na mesečnom nivou. I kao i što sama volim svoju zemlju, poštujem naročito Kosovo i imam udruženje Patriota Srbije koje se bori za sve te ljude. Isto veoma brzo smo i to sproveli, preselili smo Sašu u drugu kuću. Tu kuću smo opremili i renovirali i eto, tu imamo i lepe fotografije gde Saša ima u svojoj sobi srpsku zastavu, gde je poređao uniforme iz rata i sada mu je prelepo i ima sve uslove. Moramo pomenuti baku Ljubinku koja je živela pa blizu Vranja u Trgovištu sa divljim svinjama u kontejneru na vrhu planine. Jedva sam stigla i do nje. I ona je bila tamo sama, totalna divljina. I kada sam ja, lovci su mi javili za nju isto, jer jedini oni imaju pristup tamo. Kada sam ja došla, ona je bila toliko u strahu, jer ne viđa često ljude i nema iskustva s ljudima, ne zna kako da se ponaša. I bilo je mnogo teško s njom, toliko je bila u strahu, mislila da sam ja došla s nekom lošom namerom, pa smo mnogo pričale, mnogo, ja sam lepo objasnila zbog čega sam došla. I pošto ona živala u tom kontejneru, ali u bukvalnom smislu to može slobodno da se kaže, bez struje, ja sam nju pitala da li bi ona želela da pođe za nekim boljim životom, da nađemo neku kuću, da bude među ljudima, eto, da ne bude tu sama na planini, jer doći će vreme kad više neće moći da bude pokretna, jer ima već preko 70 godina. Ona nikako nije htela, jer to su stari ljudi gde generalno imam problem, da ne žele da odu sa svog mesta, kaže ja sam tu ceo život, ja ne idem odavde.
I onda sam ja danima razmišljala kako da joj pomognemo sad u toj divljini, vredi li šta raditi, kako tu dovesti materijal, bilo mi je nekako totalno nemoguće. Onda sam ja tu po selu istraživala te ljude koji imaju ta teretna vozila, kamione i sklopila smo dogovor sa bakom da kupimo novi kontejner, da uvedemo struju, nameštaj, vodu i da ona tu ostane jer mnogo voli svoje svinje, ona ih je prepitomila i sa njima živi. Tako da to je isto mnogo, mnogo lepa priča. Ja je rado obilazim za svaki praznik, sada je srećna jer takav život je od uvek želela. Evo, izvolite. Izvolite, bit će. Evo. Hvala. Evo, ja sam sebi najviše sipao. Ja tako volim. Što kažu, eto. Evo. A kažite mi, ste čuli vi da ovde u komšiluku postoje divlje svinje? Da. Da. Čule smo. Znači, to je istina? Da. Znate gde je to? Da. Da li biste mi pokazali? Mhm. Jel imamo dozvolu za to? Imamo. Čije su to svinje? Moje. Ha, znao sam da neko ima divlje svinje. I sad znao ko. Jel možemo da obiđemo divlje svinje? Možemo. Dobro. Okej, ništa, ajde popijemo piće. Pojedemo ove jagode, nema ni pola kila. Ajde, izvolite. Hvala. Ajde, molim vas. Hvala. Poslužite se. Pa idemo da obiđemo domaće divlje svinje. Da li vam se čini da su svi majstori izgleda bili u kafani noćas? Pa je dobro. Kao da su malo malaksali, malo... Ne, pa je dobro, može da bude sve isti. Mora svak radnje da bude. Znači, ne može baš sve pod konac, a? Da, naravno. Mnogo su sumnjivi da su bili dugo u kafani, a? Ma ne može ti da si s kim on se fatio da radi. Tu nema sumnje, završava i gotovo. Mora da završi, sad da li je on, kako je, pa da, da, da. Da li je on sumnjiv, da li nije. Ovdje macu dole, ej, dođi dole. Daj tu macu ovako da snimaju, čika. E, doneli smo vam mačku. Da, evo. Našli smo mačku. E, znate kako smo joj dali ime? Stavite ko, gledaj tamo, kako se zove maca? Feja. Pa šta je problem? Deda napravio tvrd zid, šta? Yes, pa da, evo ispademo. Jao, jao. Bože, daj nam snage samo da probijemo zid. A, hoće, hoće, a, hoće. Deda, stvarno tvrd zid ne treba. Nije veći da uđe, znači. Čime bi moglo? Buldožerom? Da. Improvizacija. Dajte nešto reklame ili nešto bilo šta nebitno u emisiji da vidimo šta da rešimo. A? Da dok li ga mi rešimo? Pa gledajmo ovo ljudi, pa šta je ovo, pa ne možda ušavi, gledaj. Momci, pustite reklame dok bude ovaj improvizovan. Ja nisam pametan. E sad, kaži mi samo, sad koja je aktuelna akcija tvoja koju sad spremaš, humanitarna? Aktuelna akcija, pa baš pre ovoga posetila sam samohranu majku iz Kraljeva. Ima 10 dece i zbog teškog života uzeli su ih u hraniteljskoj porodici. Tako da moj je neki plan da eto, mi njima sredimo te uslove. Nemaju ni struju, nemaju vode u kući da se deca vrate. Da, znači ti si procenila da je vredi pomoći majci da bi vratila svoju decu, je li tako? Da, da, mi smo pitali tamo u socijalnoj službi, rekli su nam ako se budu stekli svi uslovi za njih, da će se deca vratiti.
I kaže mi, kako si u početku nalazila ljude kojima pomažeš, a kako sada? Da li ti sad javljaju ljudi? Kako je to išlo kroz godine? U početku sam ih ja sama tražila. Naravno, svaki početak je težak. Eto, ta devojčica kojoj sam prvo i pomogla, njenu priču sam pročitala u novinama. Ja sam pre svoje humanitarne priče stalno čitala o tome. Nešto me je prosto vuklo, delila sam apele na društvenim mrežama. I kasnije, kada se to čulo, kada sam ja te priče delila sa svojim prijateljima, naglo su krenuli ljudi da me zovu i evo već sada non-stop telefon zvoni, non-stop preko društvenih mreža, preko mailova. Meni je iskreno žao, eto, Srbija je velika, ima dosta naroda i na Kosovu da teško žive i žao mi je što ne mogu svima da se trenutno odazovem, ali eto, sve više i više rastemo, sve nas je više, veći timovi. Sada bukvalno u svakom gradu imam po nekog na koga mogu da računam bilo koje doba i nadam se da ćemo s vremenom sve više i više porodica pomoći. Tačno. Mi kad smo rešili da dođemo i da u specijalnoj emisiji uradimo tvoju dedovinu i da ti ne stižeš da je uradiš, jedan od glavnih ciljeva je bio da skrenemo pažnju po najviše dijaspori na humanitarnu organizaciju Tamara Miserlić. Jer kad se priključi dijaspora, to će tek onda da nastane džubus. Hvala vam od srca. Tako da ćemo da napravimo, nadam se kako treba. Osim ako se ne obrukamo u ovoj emisiji. Nešto su mi ovi, malo su mi pali. Ovi što peva, on ima ritam. A ovi što ne peva, mora početi da pevate, e? A? Radit će do jutra, ako nastave ovako. Prosto. Ja, kaži mi, kakva je ovo situacija? Smem da gazim ovde, smem. Ma smeš, gazi kad ja gazim, gazi ti. U, Boga mi, nije ovo jednostavno. Vidi ti ovo. Nije, vrate, šta da kažem? Ali dobro, ispašće to dobro na kraju, samo muke će vama bude da izravnate, a? Biće to za dva sata. Ozbiljno? Dobre, sve kompletno. I pored kafane, znači da nije bio u kafani, to je bilo za pola sata. Mene da li jagodo, mene da li draga dušo, mene da li, me su me pitali, mene da li. To mora kad se radi Ivice, da. Me su me pitali. Motivacija. Tako je. Sve vreme ove obnove nikome nije jasno zašto Tamarina baba nije htela da pređe u noviju kuću, već živi u kući koja samo što se ne sruši. A šta je bilo sa njom? Znači što meni nije bilo jasno? Vi ste počeli tu da pravite drugu ovu kućicu kao neku vrstu vikendice. Da. Što ona nikad nije htela da pređe tamo nego da bude ovde u stari? Da, nije htela. Ona to navikla u njeno i tako. A koliko mislite da to ima veze sa samim dedom što ga više nema? Koliko... Da, voleli se. Oni se puno voleli. Nisu se odvojali. Jer meni Tamara je pokušala da objasni, a jednostavno kaže nema šanse, kaže niko nju da nagovori da pređe u ovu pored kućicu. Nema šanse. Deda je nastradao u Oluji pre dve godine na planini, ali sećanje na njega i dalje živi. Znači, vi i deda ste važili za najlepši par? Da. Mi smo lepi par, jer su ni voleli roditelji da budemo. Moj otac nije dao da idem dalje. Idem, na primjer, u gradovi tamo i brat mi, stari brat, nije mi dao. Kaže, sestro, ti ne znaš što je loš život u daljinu. Možeš da budeš pored roditelji. I mi su tu blizu i to je tako. I vi se snađete i nađete najveće mjesto. Alo, Požega! Da se čujemo, ali ima signala? Sipaj, mali, sipaj! Šomi! To, Mišo! Ima asistenta. Ajde! Teretana Kriva Feja. Svakog radnog dana od 6 do 4 popodne. Dođi, Mišo, vrti malo. Tako. Ja da otiče cilj i ja ću kajem ako da otiče na gore. A ja ga zajebem pa na dolom. Koga, dedu?
da. I na kojem bila. Šta vi ga cimnete kontra i on padne? Jeste. Opo. To je tako bilo. I to je to. Nisam majstor da napravim bure, al sam majstor da, da prevarim cure. Gledate obnovu dedovine jedne od najvećih humanitarki juga Srbije. Đole nastupa danas u Krivoj Peri. Da, da, da. Dobro. Samo vojte računa, baba je naoštila sekiru, samo da se sklonite malo ovamo, da nastupate više levo. Kažite mi, šta izvodite danas za goste u Krivoj Peri? Pa bit će svašta da ne otkrivam. Znači, bit će i trikove sa golubovima i svašta. Jel ostaje žive životinje na kraju tiku? Da, naravno. Dobro. Tamara, odakle ideja da se pojavi mađioničar na ovome? Pa eto, ja mislim da će bakina kuća biti zaista velika promjena. A, da, pa čarolije, čarolije, simbolična čarolija, dobro. Đole, baci pet. Kako, ajde, ajde još jedno. Đole, baci pet. Đole, slušam, ajde. Đole, baci pet. O, Bože, sve si ovde, ljudi! Čekaj da mu vratimo, stani, stani. Gde se ovde? Ništa se nije desilo, sve u redu. Nijedna životinja nije povređena dedovini. Đole, držimo to, Đole. Imamo mi kod dana za ručak? Imamo ćeva, pljeskavicu, kobasicu i šnicla, belo meso za ručak. Odlično. A od salate šta imamo? Salate ima kastavac, paprika, paradajz, kupus. Odlično. I još. Odlično. Hleba, pite. Bogat. Baba spremila domaće. Da, da. A mi smo tu da pomognemo Tamari. Tačno. Ja kao ujka, ti kao sestra. Naša Tamara je sve zaslužila. Zaslužila ona je mnogo. Kamo da ima još više takvih Tamara. Da smo sve Tamare. Da, mi bi sve. Gde bi nam bio kraj? Tačno. Kako svi čekaju, Miko, gledaj. Već nas čekaju. Ma možemo mi da počnemo, možemo, ajdemo. Ajmo malo brže, nema smisla. Onda je mađioničar Jovan počeo da izbacuje fiskalni račun za troškove ručka za ovu mobu. Pa jesam, mi smo pričali o tome da Milan obiđe te porodice koje sam ja pomagala, ali odlučila sam da ih vodim kod braće Pavlović. Jel znaš ti o njima? Ne znam. Nisi ti radio tamo. Mnogo su divni ljudi, to su tri brata, sva trojica su invalidi i mi smo im pre manje od godinu dana uradili celu kuću. Tako da sad su mnogo srećni i sutra idemo kod njih. Super. Sudbina je spojila Tamaru Misirlić i trojicu braće u bezizlaznoj situaciji. Roditelji preminuli rano, njih trojica kao invalidi ostali sami u trošnoj kući sa buvama i neuslovima kakve se retko viđaju. Tada se odjednom rodilo večno prijateljstvo. Braćo, dobar dan. Gde su ostali? Dobar dan. Zdravo. Poštovanje. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Zdravo. Poštovanje. Zdravo, ja sam Milan. Zdravo. Kako ste? Hoćeš da sedneš ovdje? Ne. A kako ste se sreli vi, kako je to bilo? Sasvim slučajno, bila je nizbrdica,
I onda on nije mogao da se spusti kolicima i ja sam gledala ljude, bila je kolona, niko nije stao. Videla sam da je neki zastoj. I ja sam stala, pitala ga je li treba neka pomoć i on me zamolio, Tamara, pitao me je li mogu da ga spustim. I ja sam uzela, spustila ga i tu smo popričali koje probleme imaju. Rekli su mi da teško žive, da su im loši uslovi i ja sam im rekla da ću da dođem. I eto, prošlo su 2-3 dana i došla sam. Aha, čovjek. Tako je bilo. I ja zustavljam ljudi, ljudi neće da stanem. I prilikom nije Tamara, i ja dam devojče, hajde mi pomogu. Ona kaže, kako devojče, ne vika, što ti je tebi? Rekla Tamara, rekla, ja mi se ne poznam. Kaže, Tamara, ja ću dođem do vas. Kako je bilo sad, to na slikama vidi se, ali dobro, nije to. Kako je bilo ovde pre nego što je došla Tamara? Pa što da vi kažem, katastrofa je bila. Sve je bilo, bilo je vlaga, propali zidovi, jedan život ovo sredili, to je tamo, sudopere, radni sto se u auto tišli, to je to. Sad gore isto, gorni strat. Isto ja, i gore. Teći, mnogo je bilo loše, nego srcenje bolje. Sad koji dođe, moji kupato već propalo, kada? Jeste. Ja sam plakaja, pitajte Tamaru kad je došla Tamara, ja sam plakaja kad ga ispratim. Ja sam plakaja. I to je taj. Meni mi je žao što ljudi sramotavaju ljudi. Ali Tamara kaže, ja ću sve to dostojiti. Što mogu sve će pomogni mi, to je to. I onda ste se sprijateljili i zavoleli ste se, a? Jeste. Mi nikad ne možete da bramo na Tamaru. Ja uvijek ne vratim. Nikad. Imamo kulica, vi bi uvijek otišli do Tamara. Ali ti ne možeš go nađeš, Ben. Ti ne možeš go nađeš, ti džabe čiješ. On svake nedelje dođe. Dođe, a? Da. I čuvate slike? Čuvam. Evo i na zid taj slik. I to je to. Tih dana prisustvovali smo iskrenim emocijama i nesebičnom odnosu ljudi, koje retko viđamo u današnje vreme. Vrata, evo, digla, evo. Če, nema šta. Ja sam, evo, jedno ćebe, drugo ćebe, treće ćebe, čuva kauč. Da. Ja sam vas podržao, pomenite me nekad u molitvama. Evo, da. Doviđenja, vidimo se, da vidimo šta smo radili od kuće. Misija obavljena, dedovina sređena, ali sada svi znate i za humanitarnu fondaciju Tamara Misirlić. Pomozite siromašnima Juga Srbije.
Ja samo želim da se zahvalim serijalu Moja dedovina što su srećili moju baku. I s druge strane, ova emisija je jako bitna zato što, eto, ovim putem pozivamo sve ljude da pomognu ljudima na jugu Srbije jer im je itekako potrebna pomoć.